2-0 savladao Crvenu zvezdu na taj način. Treba čestitati ekipi Čukaričkog na zasluženoj pobedi. Imali su sve ono što mi nismo imali. Srce, htenje, disciplinu, odgovornost i kraj krajeva i znanje da su iz tih šansi što smo mi pružili, zabili i jednostavno pobedili utakmici u kojoj su pokazali kompaktnost. Ne bi da trošimo nama reći, nismo pokazali ništa. Zahvaljujem se treneru Crvene zvezde na čestitkama, na lepo kad pobedite. Apsolutno nemam ništa da dodam od onoga što je gospodin Stojanović rekao. Mi smo jedna disciplinovana ekipa. To i pre utakmice sam rekao da moji momci još od priprema, stalno to ponavljam, da nas ne interesuje s kojim protivnikom igraju, ne treba da imaju respekt, imamo ga, Zvezda je veliki klub, ali jednostavno je teren merilo svega toga. A rekao sam, njihove sposobnosti su velike. To su mladi momci sa sklopom iskusnih igrača koji imaju veliko htenje koje se pokazuje, verujte mi, onda negde gde sam bio veliki optimista da mi je pokazalo, to je bio trening pre dva dana, gde jednostavno sam morao da onako i prekinem trening gde sam se plašio da nešto ne krene kako ne treba. Još jedan čestito bih mojim momcima, apsolutno zasluženo igri. Spremali smo se za ovu utakmicu, rekli smo u slačionici da želimo da budemo lideri, želimo da budemo ovde gde jesmo, vi ćete reći hit. Ja bih rekao da mi se samo trudimo da igramo možda malo drugačije, imamo tu neku brzinu, da ja sad ne pričam. Mislim da će Zvezda naći svoj put, to je skup jako dobrih igrača, jako dobrih pojedinaca. U svakom slučaju, Crvene zvezde želim se najbolje. A mi, eto, uživat ćemo malo, kao što svaki put i kažem, uživat ćemo jedan dan, imamo se pravo na to. Posle toga, opet ćemo otići na mini pripreme, opet ćemo vredno raditi i truditi se da i dalje imamo ovakav pristup, jer ako ovakav budemo pristup imali do kraja, to je nešto što je mene kao trenera jako ispunjava. I opet kažem, granice su naše, njihove, jednostavno, ja to ne znam. Ali nema veze, nek živimo malo ovaj san što živimo. Prvi smo Čukarički koji je trebao da ne postoji pre godinu i po dana, pobedio jednu Crvenu zvezdu. Lepo je, verite. Ali ništa, fudbal je to. Sad danas to pričamo, proći će, doći će novi dan. To se sve zaboravlja, arhivira se i polako se spremamo za narodnu utakmicu koju je Donji Srem, jako teška utakmica. Liga je izjednačena, svakog može da pobedi, rekao sam, videli ste i juče Javor iznenadio Partizan, tako da ima ovde još da se igra. Još jednom hvala Crvenoj zvezdi, želim sve uspehe, to je moj bivši klub, a mojim momcima još jednom jedna velika čestitka, hvala za sve i ništa, idemo dalje. Pa da, i meni je neshvatljivo kako god napravim novu kombinaciju stoperskog para, uvek neko napravi grešku. Tako, to je kapaciteta koju mi sad trenutačno imamo i moramo s njom da raspolažemo. Nikad nisam kukao niti tražio alibi za bilo šta, to je to što imamo, ali je i meni prosto neshvatljivo da svaki put neko napravi na toj centralnoj poziciji grešku koja je, pod navodnicima, pionirska, koja na tom nivoju ne sme ni u snu da se radi, a kamoli da se ponavlja, a nama se ponavlja. Pa dobro, sad je to bespredmetno pričati o tome. Dejstvo je da je njihova zadnja linija danas i veći deo prvenstva, stvari ne veći deo, do sada funkcionirala onako kako treba, imaju specifičan sistem sa tri pozadi, funkcioniraju veoma dobro, kupe sve lopte, brzo se transformiraju iz tih tri u pet pozadi, tako da je veoma teško da se probije. Tu su uigrani, sinhronizirani i rade svoj posao onako kako treba da se rade. Znači, što dokazuje i njihove rezultate, što dokazuje i broj golova koliko su primili. Znači, najmanje u ligi. To su sve argumenti koji nalažu na to da se dobro radi i da ekipa ima glavu i rep. Pa dobro, ja to znam da je to odmah pitanje, naravno da ću da imam, jer ja želim da ga obavim, tako da kad će to da bude, to ne znam.
Pa da vidimo kako, šta da, mislim da sad su vruće glave, naravno, ja nikad ne bežim od odgovornosti, ako sam tu jedini krivac, onda se stvar se zna, treba da se popriča i da vidimo kako uprava gleda na stvari, to je jasno, to treba da bude komunikacija dobra i iskrena, tu pardon o našem poslu nema, ali kažem još jednom, teško je sad, posle ovakvog, naravno, poraza, biti pametan i polagati neke teške reči, ali naravno da treba popričati i to ozbiljno i da se nalijemo svi čistog vina. Stvarno je teško pitanje, ovo sigurno može bolje, može bolje i mora bolje. Sad, dokle su limiti, da su ti limiti ove ekipe ili da li ova ekipa stvarno može besprekorno i bespogojno da se bori za naslov prvaka, to je teško pitanje. Evo, ekipe su ujednačene, vidite da imamo mi kao Zvezda, kao naša ekipa, probleme i sa ekipama koji nisu pretendenti za naslov u ovom trenutku. Znači, može da se to promeni tokom prvenstva, ali gubili smo bodove i protiv ekipa koji su sad na tabele. Znači, da imamo problema i zašto ih imamo, da li je to na jednoj strani rat na treningu, da li je to kapaciteta igrača trenutačno, to je sad naravno za detaljniju neku analizu, ali teško je to sad na oko sve da se kaže. A da problemi su, jesu i postoje, sigurno. Malo razlika između nas i Crvene zvezde, zna se šta je Zvezda i Zvezda svaku utakmicu, da li je prijateljska ili je kup ili evropska utakmica, mora da ide na pobedu. Ja pokušavam mojim momcima i normalno sa ljudima koji vode klub napravimo jednu pobedničku ekipu koja će svaku utakmicu da igrati najbolje što može i igrat ćemo na pobedu. I naši rezultati pokazuju da sem utakmice u Kruševcu koji stvarno nismo bili dobri. Nismo bili, mi smo izgubili utakmicu zato što nismo bili ti koji smo trebali da budemo. I ne razmišljamo, mi samo želimo da živimo što duže ovaj san. Taj san bi ja voleo na kraju, kad se budemo probudili, da bude java. Ali objektivno mislim da stvarno jako dobra liga ove godine nije toliko dominantno. Vidite koliko je bodova bilo u igri, koliko je bodova osvojeno. Prema tome, negde jako dobar neki taj pomak. A mi ćemo se truditi da afirmišemo ove mlade igrače. Pazite, mi imamo te mlade igrače, to je tačno i sa spojem i ovih iskusnih, ali to su igrače svi koji su prošli, većinom, evo danas je bilo 4 igrača koji je prošlo školu omladinske Crvene zvezde, Malog Stiljkovića koji je mladi reprezentativac, prošao omladinsku školu rada, to su sve školovani igrači, dobri igrači, ne pominjem sada nekog, ne bi tu zaboravio. To su momci koji imaju enormno veliki potencijal, samo ih treba probuditi, treba raditi. Nama klub to omogućuje da mi to možemo nesmetano da radimo, sigurno u Zvezdi, veliki pritisak, igrati, morati i tako dalje, malo negde vezuje noge, ali jednostavno mi ne razmišljamo, mi samo razmišljamo o narednoj sledećoj utakmici, a to je utakmica sa Jagodinom koju igramo prijateljsku i igramo tu utakmicu da je pobeda.